Lenoćka 3, Iverije. Lenoćka, jednom ćeš i ti reći, nisi mi dom, istrgaćeš me sa sebe žestinom kakvu ne poznajem. Do te buduće crne tačke pusti, ne prekidaj, čekaj. Toliko udica upitnika postavljaš, zabacuješ, ne znam ni sebi da objasnim. Slažem komadiće ogledala devojačkog doma, razbijenog, i ne ide mi moja Lenoćka. Slažem novi dom iz ovog mraka, teško se diše. Sačekaj, svetlo da napipam. Survala sam se u ovo prostranstvo želuca, palim sveću u pomen izbrisanoj sebi iz doma detinjstva, tamo iza vrištim ehom, živa sam. Tamo da dopre, samo me zidovi čuju, tamo i breze možda plaču kidajući svoje nabore lišća, tamo. Nije sunce zasvetlelo iz plamena spaljene adrese, niti je čarobni prah prhnuo i obasjao svet, trganje mojih tragova sa zidova. Vrištala je koža njihova u mom studentskom odsustvu. Nije to prošlo neanestetično, ali je prošlo. Prošlo je. Prošlo je moja Lenoćka. Lagano se selim i ne znam otkuda kiši. Sećaš se moje radosti kad odletim tamo? Tamo gde me više nema. Nisu bombe krive, ni pijani vojnici, ništa od toga, moja Lenoćka. Ne dešifrujem više zašto, ne dešifrujem odlazak i pogled i ne pitam se je li zadnji. Lenoćka, ja sam nakaza, koja tulumari ovim svetom strganog mesa do belih kostiju. Lenoćka, ja sam nakaza, koja tulumari ovim svetom strganog mesa do belih kostiju. Hodam strašilovski. Mora biti da jesam, moja Lenoćka. Kao kad za mrtvacem pobacaju stvari. To nije prošlo, moja Lenoćka. Ne brini, već se selim, ćeliju po ćeliju, po terasom zasadila sam krušku staru, plodove da joj slasnim usnama kupam. Tu su i breze. Preselila sam, kud bi bez njih. U dvorište su već nikle orhideje, narcisi i bulke. Jedino ne znam šta ću sa vrapcima, neće u novi delm da slete, neće. U ladice sam stvari popakovala i cipele sam donela. Ne umem posao. A moja soba ko soba, znaš, prepuna muzike, slova i boja. Otvorim prozore detinjstva, devojaštva, raskririm kapke širom i privikavam se u novom domu, ne vidim breg, mermernu ploču, što uz vosak progovori beščujno za tuđi sluh. Sklupčam se i ćutim, ne vidim. Ćeliju po ćeliju. Sagradila sam ogroman dom. Ima i trem, stolicu za ljuljanje i višak soba. Čini mi se... Nemam srebrnu sobu, tu su tragična, gorka soba i soba opasno nagriženog srca. U njima su neuredno nabacane tvari, guram da ih ne vidim, ali kad začujem bremenitu im škripu vrata, pobegnem u atelje, razbacam boje snažnim potezima i slikam klovna, nasmejanog i lažnog kao vazduh. Istinit je kad imaš čime disati. I divan kad naučiš kako. Kad me tamo nema. Lažan kao moje klovnovsko lice. Prečesto sam takvu grimasu izbacivala u prvi plan,
Otuda ideja da sam div. Nasmešeni divovi sve podnose. Lenoćka, ovo je mrvica. Iver je bola. Volela bih da umem da te slažem i to će proći. Bojim se ovo u beskraj perfekta neće otići. Kriknem li, svi će vodopadi učutati, stresem li se, postideće se zemljotresi. Sevnem li, sve će se munje zavući u tajne pećine. Ožilit će ovo iverje, u beskraj perfekta otići neće. A srce moje nema guštera vrepa. Lenoćka, ne znam zašto kiši. Lenoćka, ja sam nakaza koja tulumari ovim svetom, strganog mesa do belih kostiju. Hodam strašilovski. Mora biti da jesam moja Lenoćka. To